Posle nekog vremena Jakov je čuo kako Lavanovi sinovi kažu: Jakov je uzeo sve što je imao naš otac i od onog što je pripadalo našem ocu stekao je sve ovo bogatstvo. Jakov je video na Lavanovom licu da on nije prema njemu isti kao ranije, tada je Gospod rekao Jakovu: Vrati se u zemlju svojih očeva i svom rodu, a ja ću biti s tobom. Tada je Jakov pozvao Rahelu i Liju da dođu u polje kod njegovog stada i rekao im: Vidim da lice vašeg oca nije prema meni isto kao ranije, ali je Bog mog oca sa mnom. A vi same znate da sam svojom snagom služio vašem ocu, a vaš otac me je varao i menjao mi platu 10 puta, ali Bog mu nije dozvolio da mi nanese štetu. Kad bi rekao: Neka pegave budu tvoja plata, sve što se u stadu rađalo bilo je pegavo, a kad bi rekao: Neka prugaste budu tvoja plata, sve što se u stadu rađalo bilo je prugasto. Tako je Bog uzimao stoku od vašeg oca i davao je meni. Jednom prilikom, kad se stado uspaljivalo, podigao sam oči i u snu video da su jarci koji su skakali na koze bili prugasti, pegavi i šareni. Tada mi je u snu anđeo Božji rekao: Jakove. A ja sam odgovorio: Evo me. On je zatim rekao: Podigni oči i vidi da su svi jarci koji skaču na koze prugasti, pegavi i šareni, jer sam video sve što ti Lavan čini. Ja sam Bog vetilja, gde si uljem pomazao stup i gde si mi se zavetovao. A sada ustani, idi iz ove zemlje i vrati se u zemlju u kojoj si rođen. Tada su Rahela i Lija rekle: Zar još imamo neki udeo u nasljedstvu u domu svog oca? Zar nas on ne smatra tuđinkama kad nas je prodao, pa jede čak i novac koji je dobio od nas? Jer sve bogatstvo koje je Bog uzeo od našeg oca pripada nama i našoj deci. Zato sada uradi sve onako kako ti je Bog rekao. Tada je Jakov ustao i podigao svoju decu i žene na kamile i poterao svoje stado koje je stekao u Padan Aramu. Uzeo je i sva dobra koja je stekao i pošao svom ocu Isaku u Hanansku zemlju. Lavan je otišao da striže svoje ovce, dotle je Rahela ukrala idole koje su pripadali njenom ocu. Jakov je prevario Lavana Sirijca jer mu nije rekao da će pobeći. Pobegao je i prešao reku Eufrat sa svim što je imao. Zatim se uputio prema brdovitom području Galada. Trećeg dana Lavan je čuo da je Jakov pobegao. On je uzeo sa sobom svoju braću i krenuo u poteru za njim i posle 7 dana stigao ga u brdovitom području Galada. Tada je Bog došao Lavanu Sirijcu noću u snu i rekao: Pazi da s Jakovom ne govoriš ni lepo ni ružno. Tako je Lavan stigao Jakova. Jakov je bio razapeo svoj šator u brdovitom području Galada, a i Lavan se sa svojom braćom ulogorio u tom kraju. Tada je Lavan rekao Jakovu: Šta si to učinio? Zašto si me prevario i odveo moje kćeri kao da su mačem zarobljene? Zašto si kradom otišao i prevario me, a da mi nisi ništa rekao? Ja bih te otpustio s veseljem i pesmama uz dajre i harfu. Nisi mi pružio priliku da poljubim svoje unuke i svoje kćeri. Postupio si nerazumno. U mojoj ruci je moć da vam nanesem zlo, ali Bog vašeg oca rekao mi je sinoć: Pazi da s Jakovom ne govoriš ni lepo ni ružno. Kad si već otišao jer si se mnogo uželeo doma svog oca, zašto si onda ukrao moje bogove? Jakov odgovori Lavanu: Uplašio sam se pa sam sebi rekao: Mogao bi da mi silom uzme svoje kćeri. A kod koga nađeš svoje bogove, taj neka više ne živi. Pred našom braćom pretraži šta imam kod sebe i uzmi ih, ali Jakov nije znao da ih je Rahela ukrala. Tako je Lavan ušao u Jakovljev šator i u Lijin šator i u šator obe robinje, ali ih nije našao. Na kraju je izašao iz Lijinog šatora i ušao u Rahelin šator. A Rahela je bila uzela idole i stavila ih u korpu u kojoj su žene jahale na kamilama i sela na njih. Tako je Lavan pretražio ceo šator, ali ih nije našao. Tada je ona rekla svom ocu: Neka ne seva gnev u očima mog gospodara što ne mogu da ustanem pred tobom, jer imam ono što je uobičajeno kod žena. Tako je on i dalje pažljivo tražio idole, ali ih nije našao. Tada se Jakov razgnevio i počeo da se svađa s Lavanom, pa mu reče: Koji je moj prestup, koji je moj greh, pa me tako žestoko progoniš? Sad kad si pretražio sve moje stvari, jesi li našao nešto iz svog doma? Stavi to ovde pred moju i svoju braću, pa neka oni prosude između nas dvojice. Ovih 20 godina bio sam kod tebe. Tvoje ovce i koze nisu pobacivale i nijednog ovna iz tvog stada nisam uzeo za hranu. Nikada ti nisam doneo rastrgnutu životinju, već sam ja nadoknađivao štetu. Što god je bilo ukradeno, bilo danju, bilo noću, tražio si iz moje ruke. Danju me ubijala vrućina, a noću hladnoća i san mi je bežao od očiju. U tvojoj sam kući proveo 20 godina. 14 godina sam ti služio za tvoje 2 kćeri i 6 godina za tvoju stoku, a platu si mi menjao 10 puta. Da Bog mog oca, Bog Avramov i onaj koga se Isak bojao, nije bio sa mnom, ti bi me sada poslao praznih ruku. Bog je video moju nevolju i trud mojih ruku, pa te je sinoć ukorio.
Tada Lavan odgovori Jakovu: ove kćeri su moje kćeri i ova deca su moja deca i ovo stado je moje stado i sve što vidiš moje je i mojih kćeri. Šta bih danas učinio protiv njih ili protiv dece koje su rodile? Hajde sada da ja i ti sklopimo savez i neka on bude svedok između mene i tebe. Tada je Jakov uzeo jedan kamen i postavio ga kao stub. Zatim je rekao svojoj braći: skupite kamenja. Oni su nakupili kamenja i napravili jednu gomilu. Posle toga su jeli na toj gomili. Lavan ju je nazvao Jergad Sahadut, a Jakov ju je nazvao Galed. Lavan zatim reče: ova gomila je danas svedok između mene i tebe, zato ju je Jakov nazvao Galed. Nazvao ju je i stražarska kula, jer je Lavan još rekao: neka Gospod bude stražar između mene i tebe, kad jedan drugog više ne budemo videli. Ako budeš loše postupao s mojim kćerima i ako uzmeš druge žene pored mojih kćeri, iako nijedan svedok nije s nama, Bog je svedok između mene i tebe. Lavan još reče Jakovu: evo ove gomile i evo stuba koji sam podigao između mene i tebe. Ova gomila je svedok i ovaj stub je svedočanstvo da neću sa zlom namerom prelaziti preko ove gomile da bih išao protiv tebe i da ti nećeš sa zlom namerom prelaziti preko ove gomile i ovog stuba da bi išao protiv mene. Neka Bog Avramov i Bog Nahorov, Bog njihovog oca, sudi između nas. A Jakov se zakleo onim koga se bojao njegov otac Isak. Zatim je Jakov prineo žrtvu na tom brdu i pozvao svoju braću da jedu. Tako su jeli i prenoćili na brdu. Lavan je ustao rano ujutru, poljubio svoju decu i svoje kćeri i blagoslovio ih. Zatim je pošao nazad u svoje mesto.